Evo ga, krećemo novu epizodu šaha. Zaboravio sam moj početak, ali nema veze. Dakle, evo nas u drugoj epizodi šah. To sam nešto da pokušam. Vrako lupa. Otkriće koje je nemoguće. Pa daću ti ja taj šah, pa ne znaš šta je bilo. A ti opet šah. Najbolje tišo mi se čak. Mislio sam da neću vidjeti. Ocenjujem previše. Opa! Ovo je šuk šah. Potez koji je najviše brzi. Sine moj. Ode mi još jedan top, da li je moguće? Sam minut. Ti meni niste dobro. Ovo potez. Ej, bo! Stidi mi konji. Konjovi nije. Je, da mi je mac. Ne, ovo je ovaj... Jesam mac, šah mac. Šta je mrno, to tu. Jeste je stao šah mac. Dobro, da igrat ćemo još jednu. Sada ću pozvati mog druga da dođe i on da igra protiv mene. Tako da vidimo se za minut. Evo ga ljudi, moj drug je stigao, dakle igramo 1 na 1. Moj prvi potez. Ups, nisam ja uključio njega slučajno, izvinite. Ok, moj prvi potez tu. Evo ga, malo smo se zbunili. Ja sad igram, ok. Idem.
završena mojom pobjedom. Inače, učestvovao je moj drug Petar Karić sa njegovog kanala. Subscribeujte se na kanal i lajkujte, šerujte. Šta da vam kažem, ljudi, dakle, to je bilo to za ovu epizodu. Dođite na kanal, idite na kanal mog druga Petra Karića. Petar se konačno nasmejao. Dobro, dakle, to je bilo to za ovaj videoklip. Vidimo se vrlo uskoro. Doviđenja.